Savremena pedagogija kaže da danas svakoga učenika morate dovesti do najviše ocene, odnosno da profesor svakog đaka treba da osposobi tako da gradivo iz njegovog predmeta zna za najvišu ocenu. Sigurna sam da su se mnoge moje kolege susretale sa ovom temom i da su mnogi od njih negodovale što je to tako, ali sam se uvijek pitala zašto je taj zahtev koji se pred nas stavlja neprirodan, odnosno zašto do najviše ocene mi ne da ne možemo, nego ne treba da dovedemo svakoga. A razlog je vrlo jednostavan, zato što ne želi svako da ima najvišu ocenu. Ne želi svako da ima 5, odnosno ne želi svako da najbolje ili najviše zna iz određenog predmeta. Po mome sudu, rekla bih da je dovođenje učenika do najviše ocene nešto što je protiv njegove duboke unutrašnje volje. Iako ne volim reč nasilje, čini mi se da je ovaj zahtev pomalo nasilan. Dakle, učenik treba sam da izabere da li želi da nešto nauči izvrsno, odlično ili osrednje, a ne da ga neprekidno neko iz polja vuče ka tome zahtevu. Prema tome, sljedeći put kada budemo razmišljali da li je ovo sa merom ili nije, hajde da razmislimo o tome da li onaj koga vučemo ka petici u stvari želi da ima tu ocenu.